fotograf. Jazz, da li smetam? Ne, uđite, inspektore. Imam dobre i loše vesti. Šta hoćeš prvo? Dobre. Treba da izađeš iz kancelarije i da odeš u grada, možda malo i da prošetaš po okolini. Hm? A koje su loše vesti? Bićeš Solmanom Richfordom, multimilionerom. Ne razumem. Richford traži kuću u blizini. Njegova žena je ovde rođena. Složio sam se da mu osiguram zaštitu dok je u našem kraju. To nisu loše vesti, inspektore. A njegovo ogromno bogatstvo je izazov za loše ljude, ali to nije najgore. Aha. On je užasna osoba. Nisam sreo nikoga kome se dopada. Jedva čekam. Treba mi tvoja fotografija za njegovo obezbeđenje. Kad stiže? Sutra će biti ovde. Zašto nisi pitao koliko će ostati? Pretpostavljam da neće dugo. Čekaj me ovde. Odmah se vraćam. Dobro. Ima li nekoga? Dobrodošli u Casa Santiago. Šta mogu da učinim za vas? Treba da se fotografišem. Onda ste došli na pravo mesto. Izvolite, senjore. Vuda. Sedite na stolicu, molim. Meta, odlično. E sada da fokusiram aparat. Imate lice filmske zvezde, mladiću. Nisam primetio. Predo, spremni, osme. Odlično, gotovo. Čudno, malo mi se vrti u glavi. To je normalno, nova tehnika koju sam razvio, vidjet ćete, bit ćete vrlo, vrlo, vrlo zadovoljni. Kad će biti gotove? Ujutro. Vaše ime? Jazz. A kao muzika? Sa jednim z. O, dobro. Onda manjana, senjor Jazz. To je bilo dugo. Zato što si bio strpljiv, kupit ću ti sladoled. Super. Upravo sam se slikao. Hoćeš da deliš slike obožavateljkama? Agata i Alisa su zaslužile po jednu. Ha, nisam znala da imaš klub starih obožavalaca. Vrlo smešno. Rezervisala sam 100 večeras tačno u 8. Biću tamo. Vidimo se. Magnifico. Perfetto. Aha, vreme da se proba moj prvi eksperiment. Stani gde si? Baci sladoled. To je bio moj sladoled. Vrati se do mašine i šutnije jako. Čekaj, Jazz, šta to radiš? Vrati se. On se izgubio. Uspelo je. Ja sam genije. Vrati se u kola. O ne. Dolazim, senjora Dickens. Juhu, odgovori mi, Jazz. Zašto si bacio sladoled i udario mašinu? Ko? Ja? O da, ti. Vidi. Huh. A onda je počeo da šutira mašinu za sladoled. Aha, to je smešno. Uopšte nije smešno. Mašina sad verovatno ne radi. To nije smešno. To je čudno. Upravo si. Zvuči čudno. Ej, to su moje bombone. Kad završite sa jelom i svađanjem, hoćete li da me slušate? Od sada svi držimo oko na Jazzu. Da držimo oko koje, levo, desno? Ja. Ja. Ne! Verovali li ne, čuvaću Olamana Richforda. Multimilionera? Lično. Kažu
da je najbogatiji na svetu. I najneprijatniji. Interesan. Misliš da bih mogla da pišem o njemu? Naravno, zašto da ne? Vidjet ću šta mogu da uradim. Ova žena smeta. Sprečava me da nastavim s eksperimentom. Mora da se eliminiše. Kaži devojci da je ružna i da ne želiš više da je vidiš. Jazz, jesi li dobro? Ružna si. Jazz! Ne želim više da te vidim. Ali šta ti je? Čula si me šta sam rekao. Ne želim više da te vidim. Ali... Hajde, Lucy, draga, molim te, smiri se, Jazz nije to mislio. Nije ličio na Jazza koga znam. Slušaj, draga, nemoj da brineš, razgovarat ću sa njim, sutra će sve biti zaboravljeno. Pokušaj da spavaš, čućemo se sutra. Šta je bilo? Bilo je da je tvoj unuk rekao, Lucy, da je ružna. Stvarno? Nisam primetio. Jeste li čuli što je baka upravo rekla? Mislim da si u pravu, Tobi. Jazz je lud kao i kuc-kuc. O, ne. A Lucy je tako lepa. Ovo je stvarno čudno. Moramo da razgovaramo sa Jazzom. Ej, čekajte mene. Juhu. Nije ovde. Ne, nije ovde. Bako. Jazz? Nije ni ovde, vrlo čudno. Nije ovde. Pa gde je pobogu mogao da ode? Dobro jutro. Gospodine Jazz, slike su vam gotove, vrlo su dobre. Znam da će vam se dopasti. Vidjet ćemo. Ne volim da gledam svoje slike. Koliko rešite. Fotografija može da kaže mnogo o čoveku. Zbogom, gospodine Jazz. Hvala. Lep dan. I vama. Zdravo. Ja sam inspektor Jazz. Gospodin Richford me očekuje. Ovde je. Srećno. Hvala. Ti si imbecil, čuješ? Ne smeju da kupe tu kompaniju. Daj im ponudu. Šta? Šta? Šta ti je u glavi, Kajgana? Onda je iskoristi. Napolje, kasnije ćeš da počistiš. Nisam spremačica, ja sam inspektor Jazz. Šta misliš da me briga? Trebalo bi da pomognem da nađete kuću i da vas provedem po okolini. Priđi. Neverovatno, akcije stalno padaju. Želite li da se vratim kasnije? Ali ti si dete. Ne baš. Još jedan zvekan. Ne prodaj! Šta čekaš, budalo? Jeste li mi našli kuću? Prvo moram da znam šta tražite. Šta misliš? Šta želi milioner? Brvnaru bez vode ili struje? Treba mi 10.000 kvadrata, bazen, pogled na more i planine, heliodrom, 100 jutara vrta, privatna plaža i električna ograda. Je li to sve? Da, za sada. To želim sutra. Neću da ostanem u ovoj rupi. Jedino što treba je da mi žena bude zadovoljna. Da, šta je? Šta? Glupi si nego što sam mislio. Otpušten si, čuješ? Aha, nisam mogao bolje da izaberem. Imam sreće. Zdravo, Lucy. Lucy. Šta ćete vi ovdje, momci? Da razgovaramo o Jazzu. Baca sladoled okolo. A to ne liči na njega. I šutira mašine za sladoled. I prošle noći nije došao kući. A svuda smo ga tražili. Ajde malo lakše, može? Je li uvek ovakav? Ne, ponekad je i gori. Pa, svaka čast. Vidimo se kasnije. Da, senjorita. Želim da se fotografišem. A pođite za mnom. Sedite na stolicu, molim. Zar nećete da upalite svetla? A nema potrebe, dovoljan je mlic, osmehnite se, odlično. Nije dugo trajalo. Interesantan aparat.
Žao mi, ali danas sam zauzet. Daću vam papir posle vas, izvolite. Devojka, ko je bila sa Jazzom, zašto li je došla? Ne dopada mi se ovo, ne, ne. Nešto je sumnjivo kod tog tipa. A Jazz se promenio posle njega. Pitam se zašto nije želao da vidim aparat. Te čudno u tome. Fotografi obično vole da pokazuju opremu, ali on ne. Pozvaću redakciju, možda će moći da pomognu. Rose, ovde Lucy. Vidi, šta možeš da iskopaš o čoveku po imenu, čekaj, Santiago de Costa? E, srce si. Večeras ćemo se vratiti da bolje pogledamo. Posjetit ćemo njegovu radnju. Mhm. A, super! Nećeš se ljutiti da ostanem s deda Herkulom. A, vratili ste se. Dobro veče. Nađi rešenje ako hoćeš da dodržiš posao. Niko ti nije učio da kucaš? Šta misliš, ko si? Napolje odavde odmah! To će otkaj tog idiota. Jesi li čuo? Da. Ali... Više mi se ovako dopada. Idi do kompjutera i uključi ga. Uključenje. Odlično. Nađi sad njegove računa. A sada prebaci sam njegov novac na ovaj broj računa na Karibima. Ukrašću mu svaki cent. Treba mi šifra. A naravno. Uđi u sistem kompjutera i kaži mi koje brojeve vidiš. XX125CZ700SPI44.55. A ključ? 2A78. Odlično. SR3. Dajte da vam pomognem. Pogodak. Za nekoliko minuta ću biti bogata, rich for siromašana, ha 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 ha. I niko nije video Jazza od sinoć? A-a. A ja ne smem da ga zovem. Ona budala od Aga mi je rekla da je Jazz u tajnoj misiji, da ne može da mi kaže gde je. Meni, njegovom dedi. Brinem se, Jazz sinoć nije bio svoj, sigurna sam. Pravu si, svako ko baci sladoled je lud. Čekaj malo, Jazz je rekao da će čuvati Olmana Richfielda. O, gospodina vreću para, a? Gde je oceo? U Grand Hotelu, tebi je oceo milioner. Kuc, kuc i propasti, idite da ga nađete. Tobi, idemo do fotografa. Ne treba ti naša pomoć. Budite tu u slučaju da zove, nikad se ne zna. Uopšte nije ružna. I tako je energična. Nisam čuo nikakvu viku. Šta si uradio? Ukrotio ga? Šta se dešava? Ej, šefe! Uzmi kola, idi u planine. Da. I ne zaustavljaj se. Grozno sam bogat. Još par stvari, onda si ti na redu. Nisi više potreban. Ajde, pođite za mnom. Vidi, Jazzova kola. Da, jeste. Jo, obožavam žmurke. Ne znaš šta radi. Doživit će nesreću. A? Ne, to je nevjerovatno.
Znam da je čovek užasan, ali da ga on nesvesti... To ne liči na inspektora Jazza! Skini ruke s mene, šta radiš? Opet je kao pre. Primetio sam. Šta se dešava? Gde je? Inspektor Dago ovde, na koga mislite? Na vašeg idiota od inspektora, iskoristio je moju ljubaznost i onesvestio me. Strašno mi je žao, gospodine. Ko je koristio moj kompjuter? Ali, šta je ovo? Ma nešto nije u redu. Moj novac. Sam moj novac je nestao. Upropašćen sam. Mi izgleda pust. Evo nas. Hajde. Čisto je. Uđi. O ne. Hajde. Super. Nema nikoga. Zatvori vrata. Je li to aparat? Izgleda komplikovan. Pa ćeš da me slikaš? Mislim da to nije dobra ideja. Treba da pođemo. Nikad ranije nisam videla ovo. Lucy, dođi da vidiš. Vidi, Jazzova slika. Vidiš? Aha. Vozi kola. Čudno, kao da smo s njim. Poludeo je. Ubiće se. Kad bih samo znala čemu se radi. Jazz! Ne može da nas čuje. Vidjet ću da li je nešto isključeno. Malo si su više raznala mlada dama. E, sada ćeš da završiš. Sledećeš sa litice. Ne! Ne! Nisam zadovoljan tvojim slikama. Bolje da ponovimo. Pustite me! Hajde, kreni! Pomoć! Pašimo preko litice! Ne! Kuć, propasti! O ne! Slika! Ne! Jazz, pazi! Jazz, tako si nas uplašio. Bye bye auto, bum. Šta je bilo? Hajde i bez trikova. Sad kad sam boga treba mi lepa žena za društvo. Vi ste poludeli. Ne mila, ja sam genije. Zao genije naravno. Tobi, spasao si me. Pa, njegov genij u blicevima. Hipnotisan. To je Santiago te hipnotiso. Sada ljine nemoguće. Znam, ali istinito. Neverovatno. Šta je sa mojim novcem? Mora da postoji trag. Santiago je bio vrlo pametan. Ne možemo da ga nađemo. Da, ne može ništa da nam kaže. Zašto? Od šoka je doživio amneziju. Izgubio je pamćenje. Totalna amnezija. Amnezija. Više mi se sviđa ovako. Mnogo više.
E pa, Lucy, sve je dobro što se dobro svrši, a? Onaj Santiago je bio dobar izumitelj. Znači, pijete čaj dok ja rizikujem život. Jazz! Hvala Bogu, pa si živ i zdrav. Mislim da svi mnogo dugujemo našim malim dugom. Tačno. A to zaslužuje nagradu? Da! Evo! Da, bombone, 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 bombone! Uzgred, momče, čuo sam da nisi bio galantan sa Lucy. Ko, ja? Da, ti. Rekao si da sam ružna. Bio sam hipnotisan. Jeste, bio je. Naravno, niko nije lepši od tebe. Nije tačno. Nije tačno. Baka je najlepša. A, da.